Ricardo Gomes, bivši fudbaler Partizana, ko će ga to zameniti i u kom pravcu će se razmišljati, saznajte u nastavku. Želim da vas obavestim da se u radu nalazi naš shop. Ukoliko vas interesuje šta se to od artikala nalazi, obavezno čekirajte prvi link dole u deskripciji. Sportski pozdrav, dobrodošli, moje ime je Stefan, eto, juče nas nije bilo sa novim izdanjem, zbog tehničkih problema opet sam imao istih. Međutim, uspio sam to da rešim, ali umeđu vremenu je stigla ta jedna novina na koju, dragi moji partizanovci, morat ćete da se naviknete. Dakle, o kome ili o čemu se radi, došli smo u situaciju da je jedan od najboljih pojedinaca koji je u prošlosti, čak u, čini mi se, 3 sezone garantovao 20 plus golova. Reč je o Ricardo Gomesu koji završava svoj mandat. On ima 31 godinu, tek 18. decembra puni 32. iako su nam vesti plasirale da je reč o 32-godišnjem fudbaleru. Iza njega je jedna jako solidna prosečna sezona u tom nekom smeru naglašavanja da nije imao s kim da igra ove godine. Jako, jako lep fudbal je pokazao i uradio onoliko koliko je bilo do njega. Na čitavih 151 nastup koji je uspeo da zabeleži u crno-belom dresu, pored 19 asistencija, ovaj momak je dao 92 gola. U Superligi Srbije ima 7600 minuta skupljenih. Neko će reći da je ovo dobar posao, neko će reći da nije dobar posao. Ja ću u nastavku obrazložiti dve celine, pa da vidim vaše posle mišljenje. Dakle, prva celina je ta da je reč o veteranu. Dakle, o igraču koji u narednoj sezoni može da doživi nešto slično što je doživeo Nathho, a to je da postane neprepoznatljiv. Ponuda koja je stigla u visini od 1,5 milijuna eura, ne samo da je reč o novcu, već će da otvori i budžet za plate, jer Ricardo Gomes nije neko ko ima 500.000 u Partizanu. Ricardo Gomes sa sobom će povući još 1,5 milijuna eura, tako da Partizan faktički pored novca koji će primiti oslobodići i budžet u razmaku od 1 do 1,5 milijuna, zavisi koliko je ovaj fudbaler imao. Ono što je druga celina, to je da će Partizan sada morati da nađe zamenu koja će garantovati 15 plus golova po sezoni. Reći ću 15, neću da kažem 20, jer transfer politika kluba je takva da se ide u smeru podmlađivanja tima, dovođenja nekih fudbalera za koje ja lično smatram da ne mogu da budu garancije za tako nešto, ali kažem opet, vidjet ćemo i ko je ta druga opcija ili ti gde to dulje vidi koga u špicu. Obrni, okreni, iskren da budem, ova situacija me malo iznenadila. Mislio sam da će Ricardo ostati sigurno što se tiče kvalifikacija, ali opet bolje što se ovako nešto dešava. Međutim, ono što je lošo u celoj priči, to je da se Partizan odlučuje na ovakav potez 23.6. Kvalifikacije Partizana kreću bukvalno za 3 nedelje. Crvena zvezda je krenula sa svojim pripremama, ja u životu nisam video Kataj da onako trči. Crvena zvezda i Zvezdan Terzić su najavili da uz dužno poštovanje konkurenciji, ali da smatraju da niko ne može da im priđe. Partizan odlaskom Ricarda izgubio je jednu udarničku iglu tima, jednu haubicu koja nije možda davala golove Crvenoj zvezdi, ali davala je golove tamo gde je bitno kada niko drugi nije mogao da uđe u taj prvi plan. Tako da ja ću reći da ovaj transfer je mogao da sačeka bar još nekih 6 meseci. Obzirom da u timu Partizana neće biti Matije Popovića, za koga se i dalje ne zna šta i kako će biti. Navodno to roditelji ucenjuju, navodno Partizan je taj koji neće da ispuni neke stvari, znate kako to kod nas ide, rekla kazala. Ostaće ta praznina sada u napadu gde ja iskreno ne vidim ko bi to mogao iz trenutnog sastava da uleti. Pazite, sada ostaju dva napadača na raspolaganju. S jedne strane imamo Baždara, s druge strane imamo Pavlovića. Andrija Pavlović jeste dobar, ali kao što sam i pričao čitave sezone, on je najbolji na poziciji iza napadača.
napadača. Samet Baždar ne verujem da će dobiti priliku da bude taj neki klasičan prvi udarnička pesnica Partizana, jer kada nije dobio u sezoni u kojoj nije imala nikakav značaj, šta će tek onda biti u sezoni u kojoj ste ostali bez Ricarda, ostali ste bez Fejse, ostali ste bez kako se zove Traorea, ostaće se najverovatnije i bez Patrika Andradea. Ne znam, nekako ta neka modifikacija koja bi mogla da usledi u slučaju da ne dođe do tog nekog pojačanja, da li to znači da će Fuseni Diabati ili Kwensi Mening morati u taj špic? Naravno, ima tu i dosta priči oko pojačanja. Ekipa Partizana ili Igor Duljaj na poziciji špica vidi krilnog fudbalera Miloša Pantovića, za koga se vodi opšti rat trenutno u Superligi Srbije, pošto relacija Bačka Topola Humska trenutno puca na sve strane. Partizan pokušava da ubije cenu, Partizan je prvobitno pokušao i da digne cenu. TSC-u menadžer Žarko Lazetić smatra da bi Miloš Pantović dobio veliku dimenziju igre i veliku slobodu u Bačkoj Topoli u odnosu na večite rivale, želi ga silovito. Ovaj momak figurira već poslednjih sezona za zaista veliku nadu srpskog fudbala, kada je reč o fudbalerima koji obitavaju i ne nose dres večitih rivala. Svoju karijeru je započeo u Crvenoj zvezdi, dakle Zvezdino je dete, tokom svoje karijere je igrao u Grafičaru, bio u Voždovcu, koji ga sada može lansirati u prvi plan. E sada, zašto spominjem uporno Žarka Lazetića, napadača Partizana, kakve veze ima Miloš Pantović? Ukoliko povežete 1 plus 1 dobit ćete 2 i konačan odgovor. Dakle, Žarko Lazetić ga vidi na krilnoj poziciji u TSC-u, dok ga Igor Duljaj vidi u samome špicu. Ovo ne da nema logike, obzirom da se radi o momku koji je zaista dobar dribler, obzirom da se radi o momku koji je totalno drugi profil u odnosu na Ricarda Gomeša, i zaista ne radi se o čoveku koji može da garantuje 20 plus golova, bez obzira što je on igrao u Voždovcu. Voždovac nije običan tim, Voždovac kada igra protiv ekipa koje su njegove srazmerne jačine, a ove sezone je igrao jako dobro, međutim Miloš Pantović je išao gore dole. Ponuda koja stoji na stolu navodno je 300.000 eura plus čini mi se 20 ili 30% od naredne prodaje, a s druge strane imamo 350.000 plus, ja mislim, nekih 10, 15, 20, nisam siguran koja je tu priča u pitanju za ovog Novosađanina. U kom pravcu će on razmišljati, navodno po spekulacijama lokalnih medija u Srbiji, on je velikom željom za večitim rivalom orijentisan. Dakle, njegov plan je da se preseli u Partizan, pa zbog toga Partizan pokušava da diktira cenu. Vidjet ćemo na što će ličati to u narednim danima, obzirom da će morati brzo da se reaguje. Još jedna stvar koja se nije dogodila, to je predstavljanje Kanutea. Kanute je trebao u petak da se pridruži Partizanu, međutim od Kanutea juče ništa, tako da se i tu postavlja veliki znak pitanja da li je taj posao propao. Svakako, ne želim više da pričam o Partizanu, ne želim više da ovu temu pravim opširnom, obzirom da nije toliko. Moje ime je Stefan, vama hvala na pažnji i voleo bih dole u komentarima da mi prokomentarišete eventualnu zamenu za Ricarda. Da li bi to Miloš Pantović mogao da bude? Da li on kao krilni fudbaler može da bude ta neka udarnička pesnica Partizana? I da li vi vidite ovu opciju kao realnom zamenom za Ricarda? Toliko za danas, do narednog uključenja, sportski pozdrav!